da su, poštovani gledaoci, umetnici osobiti ljudi, svedoči na prvom mestu njihova živa stvaralačka aktivnost, bez obzira na životnu doba i na ono okruženje gde se nalazi, aktivnost, aktivnost i sama aktivnost, i na tome bi, Boga mi, mogli da pozavide i mnogo mlađi i oni koji tek krče put ka umetnosti. Moj sagovornik, umetnik Mile Petrović, je minulog vikenda imao neobičnu izložbu, to jest umetničku koloniju, i na njoj nije trebalo da se dokazuje, već da pokazuje onim mlađima koji su došli da to isto rade jednog dana. Mile, kako je protekla umetnička kolonija na Kolubari? Pa ovo je bila kolonija koju su organizovao Vlada Dom kulture iz Lajkovca i njihovi slikari, pošto i oni imaju udruženje slikara. Pozvani su i slikari sa Uba, odnosno iz Spektra, a ja sam isto pozvan da slikam, međutim ja sam pecao, a slike sam dono koje sam slikao, baš sa Kolubare, sa tog dela gde se održali sama kolonija. Imali smo lepo vreme, riba nije radila, bilo je lepo. Međutim, štafela je uvek bio na raspolaganju, je li tako? Sve ove predivne slike koje smo sada videli su bile, je li tako, i na izložbi. Kakav je utisak posetilaca? Sam izložio se nekih 20 pastela. Nisam izlago ulje, nego su to bili pasteli. Tih kućica, tih pecaroša koji su tamo napojili, koji zaista predivno izgledaju u onom ambijentu. Pa gledali su slike, zanimljivo je, lepo je bilo, mislim. Jedino što mi je bilo žao što nije riba htjela da radi, pa tako. Vi, Mile, se bukvalno ne date, što pecanje, što neki drugi hobi, ali štafela je uvek tu i uvek je ovde u vašem ateljevu, a i šire. Tek 80 godina imam joj vremena još. Znači, neumorni ste. Šta je pred vama? To nije teško raditi, a kad nešto i voliš, to ne bude ni teško. Slikam i dalje, kao i do sada. Ali... Što se tiče izložbi koje slede, evo, zima samo što nije. Pa ja spremam sad izložbu ovde na Ubu da napravim jedno, ali to sad do prođe ovaj fest i to počne onda biti. Da li ste brojali? Koja je to po redu? Pa ja sam brojao do 101. koja je bila u Valjevu. Ovo je sad neka, ako je ovu računu, sigurno 110. 15. tako nešto, samostalno izložbe. Bilo puno. I vaše izložbe su karakteristične po broju izloženih, je li tako? Umetničkih slika. Koliko će ih biti ovoga puta? Pa ovoga puta, pa tu između 20 i 30. Zavisi to nekad od formata slika, a i od prostora gde se izlaži. Tako da tome budu uvijek puno slika. Kada je umetnik mlad, Mile, jednom zgodom smo i na tu temu razgovarali, on slika pretežno noću, jel tako, inspiracija bude kada se sve umiri. Kako je u vašem nekom okruženju? Da li praktikujete i vi ono kao što ste u mladosti radili, ili u vašoj životnoj dobi se slika uvek? Pa uvek, ja sam i ranije i uvek i sada slikao po noći. Kada se sve umiri, kada mi je oslobode atelje, kada sam sam, tako da mogu da... I navikao se tako da retko kada slikam u prirodi ili po danu. Znači, sve ono što tokom dana vidite, vi prenesete, jel tako, kada se sve... Pa ne valja, nekad kad se radi po prirodi, onda te povuče neka boja i nešto. I to ne bude ono što bi ja hteo i kako bih hteo. Onda je bolje ovdje u taj deo, pa setim se onoga i onako kako bi ja volio i... Mile, nedavno je u studiju televizije 3M gostovao mladi vajar Petar Sibinović i prilično hrabro i samouvereno je javno progovorio, konstatujući da Ub i Tamnava ima samo jednog umetnika, to je Mile Petrović. Da li se slažete? Pa dobro, ja sam ovde vada jedan od prvih slikara koji je završio akademiju, mislim, na Ubu.
već sam od 40-ak godina, ali umeđu vremenu sad ima još i drugi koji dobro rade, da nekada slika ili vaje. Imamo sad 6-7 koji su završili akademiju. Ne znam da li treba da ih imenujem, pošto ne znam svima imena. Tako da. Znači, umetnik je onaj ko je i završio školu i da ima dara. Ili treba još nešto? Ne mora da završi akademiju, može on da bude umetnik i tako. Mislim, ja znam na akademiji jedan profesor govorio, svi smo mi slikari, svi ste vi slikari, smo mi počeli da ga zovemo kolega. Kaže, ali ja sam i umetnik. Znači, nisu svi oni koji slikaju i umetnici. Mile, da li je bio težak put do umetnika? Nije, to mislim, to voliš da radiš i prijati, onda vreme prolazi, tebi je lepo. Hvala Mile i vidimo se na sledećoj izložbi.